Kantautor Kralj Čačka najavio je da će krajem januara ili početkom februara ući u studio kako bi snimio novi album. Pa evo, ja sad već duže vreme sam radio na tim pesmama za novi album. Neke su stare, pa ćemo na početkom ove godine plan je da uđem u studio i da snimim te pesme koje su koje već stoje eto, za taj drugi album, a materijala ima dosta. Prvo će izaći jedan singl koji je sad u studiju, smo ga snimili, pa će početkom januara, jel treba da se pojavi spot za jednu pesmu, a onda krajem januara, početkom februara trebalo bi da uđemo u studio i da snimamo. Diplomirani slikar Marić je kao Kralj Čačka objavio prvi album Zemlja snova 2016. godine, a usledio je i Svetlost spusti na put, dok je sa bratom Markom Marićem radio i muziku za radio, film i televiziju. Marić je rekao da će za nove pesme važiti isti princip, ali bit će novina u nijansama. Isti je princip, ali bit će novina u nijansama, jer su žanrovski su pesme onako malo jesu iste, jel, ili ti obuhvataju ove žanrove sve koji me interesuju, ali su pesme malo drugačije, jel. Tako da ne znam, eto, najbolje kad to izađe, teško je pričati za nešto unapred, što tek treba se desi, ali neke pesme smo i svirali ranije, neke pesme nismo, svirali smo ih na koncertima, ali ih nismo ih snimili, tako da bit će i takih pesama. Što je možda eto, za publiku koja nije dugo čula te pesme, a i meni je onako kao stalo da to ostane zabeleženo. Upitan kako vidi budućnost rock'n'rolla u doba tehnoloških revolucija, Marić je podsjetio da je i rock'n'roll stvar tehnologije. Pa i rock'n'roll je stvar tehnologije, jel' tako? Mislim, električna gitara je pojačala, ali ovo je nešto drugo, to je imalo, analogno, ovo je digitalno. Ne znam šta da mislim, već rock'n'roll kao da ulazi polako u institucije, u smislu da postoje rock'n'roll škole i tako dalje, tako da možda je to neki način da se rock'n'roll sačuva, jel, i da i živi i dalje. Mislim da će ga uvek biti.